Doktorka se mi bavi zdravstvom pa... na svoj način, uvodi nemir u državu, pravi probleme. Pa tebi jeste smiješno, doktorka, ali ja tebi zaista želim sve najbolje. A ko u druge države uvodi nemir, pošto se ljudi masovno... Ja tebi masovno želim najbolje, ali ti imaš veliki problem. Pošto se ljudi masovno na svetu bune, ko u druge države uvodi nemir? Mene gledaju u Južnoafričkoj republici, da se toliko uticaj. Na prvi dole, put idemo dole, u televiziju. Pa dole super je. A nećeš me ti nigde slati, pošto smo na ti prešli, dole, jesi čuo? Ide super dole. Ne, nećeš me nigde slati. Hajde, molim vas, nećemo pošto da govorimo na takav način. Ne, hoćemo, što? Pa zašto? Istom merom vraćamo. Pa zašto da se bilo posvađa? Pa zato što ga puštate. Doktorki treba uzeti licencu sutra. Da ja, rađe neki ja bolji posao. Ja sam je zalepila sa sve slikom ministra bolje. Sa Spasojevićem na ministarstvu. Samo vi spominjete ministra. Nema problema, ministra vam ništa nije kriv. Spominje i on mene isto, naravno. Pa treba da vas spominje. Pa ja ću da vas spominjem sutra. Ja ću sutra da vas spominjem svuda. Kad treba da konstruiše protiv mene. Pa upravo to kada smo kod ministra. Spominju, koji mnogi? O čemu pričate vi? Koji mnogi? Mnogi, razni lekari, ljudi koji... Ko su ti ljudi? Ljudi koji kažu da su čuli savete da nešto sa vakcinama, možda nešto nije u redu ili da treba mene, da bude ma, taj slobodan izbor. Reći. Vaš savet građanima, ako kažete da niste antivakser, ali šta je vaš savet? A zašto se onda kao neko ko je iz oblasti psihijatrije toliko zainteresovao za vakcinaciju? Zato što sam valjda čovek koji ima ljudska prava i imam decu koji imaju ljudska prava i ovo je teren ljudskih ali prava. Ali vi ste i aktivista jeste pored toga. Apsolutno, za ljudska prava. Šta tu nije jasno, razumete? Naročito ovaj COVID pokazao koliko je sklono, koliko su sklona ljudska prava da se krše. Znači, mi smo neko ko kaže, stanite, ova pandemija ne zaslužuje da mi svi budemo zatvarani ili obavezno vakcinisani. Apsolutno, podaci kojima raspoložemo ne idu u tom pravcu. Ako vakcina, kao što kaže Alim Soj, koji vi ovde ni podaštavate, kaže da vakcinacija ne sprečava širenje virusa, onda je diskriminacija nevakcinisanih ljudi. Da li je to izvučeno iz konteksta ili iz koje rečenice? Zato što vakcinacija... To je, vas više nije sramota da spinujete. To je prvo i onda i osnovna stvar. Jel vas sramota da spinujete toliko? Ovo su takve gluposti koje ja slušam ovde. Rajko Ivić, samo malo. Srpsko lekarsko društvo, prvi rad koji je poslao svim lekarima na mail je rad profesora Rajka Igića, koji objašnjava na koji način COVID vakcinacija ne sprečava prenos, na način da ne razvija antitela na sluznicama. Koje bre gluposti, govorimo o naučnom radu. Prestanite da spinujete, prestanite da vređete. Doktore, sad je tišina, možete li da odgovorite na sve ovo? Ovo da slušam, ovo što ona priča, stvarno to vređa moj mozak. Ja ne mogu da odgovorim ništa na ovo. Ovo, negledalci vide sve moćne šta je ovo. Da vakcinacija ne utiče na suzbijanje COVID-a, da je protiv, pa koliko bi pomenuo ljudi? Koliko? Šta ona priča? Kako ste merili? Ona živi u nekoj zabludi. Ona Kojom nekom virtualnom svetu. Merili? Ja ovo, ja ne mogu da kažem šta bi rekao. Biću blag.